te 1960. dok se iz Beograda emitovao samo jedan TV kanal. Ekonomija je bila dogovorna, a mnogi čeznuli da voze Vespu. U Vršcu je nastao Hemofarm. Od tada, naša misija je vaše zdravlje. Postali smo najveći domaći proizvođač lekova, regionalni farmaceutski lider i onaj kome se veruje. Izgradili smo ceo jedan grad u gradu. Sa njim smo rasli, odnosili pobede, širili ljubav i kulturu. Verujući u moć znanja, mladost i posvećenost, osvajali smo svet i čuvali zdravlje svoje zemlje i svojih ljudi. Bili smo tu i kad je najteže i kad je najlepše. I uvek, baš uvek, želeli vam svako dobro. Braneći zdravlje, čuvajući poverenje, obezbedili smo sigurno snabdevanje lekovima i u najizazovnijim vremenima. Ponosni što oduvek znate da sa nama život pobeđuje.